na kraju 2017. godine lepu sliku šaljimo i što se zdravstva tiče. Nalazimo se u aneksu opšte bolnice u Aranđelovcu, evo 700 kvadrata prostora. U sledećoj godini očekujemo konačan završetak radova. Predsednik opštine Aranđelovac Bojan Radović obilazi radove. Pored toga što smo mi u nekom prethodnom periodu zaista puno ulagali u putnu infrastrukturu, svakako da 16. 17. 18. će biti godine kada ćemo najviše ulagati i u prosvetu i u zdravstvu. Zdravstvo je jedan od velikih problema, pogotovo kad je u pitanju i primarna i ovde u bolnici, ovo je naša gradska bolnica, sekundarna zdravstvena zaštita. Svi znamo da smo mi sve starija nacija, nažalost, ali ćemo se potruditi i nekim merama da i to popravimo, kao što u prethodnom periodu i to radimo, kad je u pitanju i vantelesna oplodnja. Samo ovom prilikom da naglasim da smo mi uspeli u prethodnih 4-5 godina da finansiranjem 34 vantelesne oplodnje dobijemo 15 beba. Eto, da pokušamo i da poboljšamo kad je u pitanju natalitet. Glavna gradska bolnica, građena 70. godine, 74. 5. otvorena, krenula sa radom, u tom trenutku zaista jedna prelepa bolnica, međutim vremenom su zahtevi, standardi, a i bolnica je došla u jednu, moram da kažem, i kada je u pitanju infrastrukturu, zaista u jedno loše stanje. Ja sam imao sve vreme tu želju od kada sam postao predsednik opštine, bez obzira što to nije u našim ingerencijama, kada je u pitanju glavna gradska bolnica, ali mi smo srećom imali tu mogućnost da možemo da ulažemo u bolnicu, jer ona pripada zdravstvenom centru, a naša primarna zdravstvena zaštita, hitna pomoć, koja bi trebala bude pod našom ingerencijom ukoliko dođe do razdvajanja, je u sklopu tog zdravstvenog centra, tako da smo mi iskoristili tu mogućnost da ulaganjem u zdravstveni centar u stvari ulažemo i u našu gradsku bolnicu. Negde oko 14 miliona dinara smo uložili u prethodnom periodu direktno iz lokalne samouprave, za razne stvari, bilo da je to specijalistička, znači obuka za radiologiju, za skener koji ćemo, ja se nadam, uskoro dobiti, ili je to u pitanju neka druga edukacija, oprema za laparoskopiju, mi imamo ovde kompletnu opremu za laparoskopske operacije, ili novi set za urologiju, za operacije prostate i bešike, koje takođe lokalno sam upravo finansirala, ili kompletna, znači, nova oprema kada je u pitanju i pedijatrija, inhalator, i EKG, i tako dalje. Ovaj aneks bolnice je jako bitan uopšte za ovu našu gradsku bolnicu. Mi imamo veliki problem sa pregledom svih naših pacijenata. I ako uđete u hodnik, vidjet ćete kolika je gužva, koliko ljudi stoji u samom holu bolnice, ne možete tu da lako da prođete, skučeno je, mali su prostori za pregled pacijenata, tako da ćemo u ovom aneksu koji je negde preko 700 kvadrata imati prostora za skoro sve specijalističke ordinacije. Mi ovaj aneks nazivamo poliklinički deo naše gradske bolnice. I on će zaista omogućiti i potpuno odvojiti, znači, tu te specijalističke preglede od opšteg dela, da kažem, gradske bolnice. A ono što je jako bitno, pored ovog projekta, uspeli smo da iz Kancelarije za javna ulaganja dobijemo sredstva i za rekonstrukciju kompletne gradske bolnice. Moram da napomenem, kad je rađen projekat za rekonstrukciju ostalog dela bolnice i uopšte kad smo prikupljali sredstva, da nam je zaista puno pomogla Fondacija Bekament. Jednostavno, oni su preuzeli jednu veliku odgovornost, osnovali fondaciju i da bi to naši sugrađani razumeli, znači preuzeli su jednu veliku odgovornost na sebe da oni koordiniraju rad, odnosno i upravljaju sredstvima svih naših privrednika, a kasnije i zajedno sa njima lokalna samouprava. Tako da su, kažem, preuzeli na sebe jedan veliki teret i ono što je moja obaveza da objasnim našim sugrađanima zašto je postala ta fondacija. Znači, oni su imali svog knjigovođu, vodili računa, radili po zakonu o udruženjima i to je bio jedan način kako zajedno da pokrenemo ovu priču i onda se kasnije, naravno, uključilo Ministarstvo zdravlja, koje nam sve vreme pomaže, šalje nam neophodnu opremu, najnovije aparate, instrumente, finansiraju jedan deo ovog projekta i kasnije, tako, kada je to bio jedan dobar signal za Vladu Republike Srbije, odobravano je projekat kompletne rekonstrukcije, znači bolnice, negde preko 6.000 kvadrata. I to je ušlo već u odluku Vlade Republike Srbije da će se finansirati iz sredstava Kancelarije za javno ulaganja i mi sada smo krenuli u dva nova projekta, kad je u pitanju sekundarna zdravstvena zaštita, a to je prostor negde oko 1500 kvadrata, to su dva objekta, objekta gde se sada nalazi hitna pomoć i biohemijska laboratorija,
I drugi objekat, građen 30. godina, staro sirotište koje je ovde u sklopu naše bolnice, gde bismo u naravno razgovoru sa Ministarstvom zdravlja verovatno planirali da bude možda produžena nega za naše pacijente koji su nažalost u onoj terminalnoj fazi, gde mogu da budu tu i njihovi rođaci i sve što je potrebno da imaju pristojnu negu u tim najtežim trenucima. Tako da, eto, ja još jednom se zahvaljujem svim našim privrednicima, znači neizmjerna zahvalnost, na zadnjoj donaciji prikupili smo blizu 10 miliona dinara na toj donatorskoj večeri i to je bio pokazatelj da zajedno možemo puno, puno toga i moram da kažem na primjeru, možda istorijski primjer jedne velike solidarnosti svih naših privrednika zajedno sa svim našim sugrađanima.